šećala se lepa baga, dole gore trajuna ja, iskala je k sebi para, zecala se navedala, šetala se lepa para, dole gore trajuna ja, šetala se lepa para, dole gore trajuna ja. Dobar dan, dragi gledalci. Drago nam je da ste opet sa nama. Želimo da vam kažemo da u narednih nekoliko emisija imat ćete prilike da vidite biografiju dijaspore koju je vodio Nenad Stanković. Također imat ćete priliku da upoznate neke ljude iz naše zajednice koji su nešto bitno uradili u našoj zajednici, a i šire. Pogledajte šta je naša kamera. Kako ste dobili ime Nenad? Ja znam što pričao i da čuju još. A kada sam počeo da pišem zabavne romane i vesterne, izdavač 300 čuda u Beogradu rekao je da ne može to da bude pod imenom Damjanović, jer se sve dešava na zapadu. Ja sam se setio jednog američkog filma u kojem se tajkun zove Benedikt. E, to je dobro, kaže izdavač. B.D. Benedikt će od sada se zove. Dobro, to je bilo vreme Luna, Kralja, Ponoći, Frederika Eštona, koji isto nije bio Frederik, nego je bio neki... I sad iz Ekopres iz Kragujevca je preko Olivera Marković, koja je bila moj mentor i velik prijatelj, došao u vezu do mene i kaže, Lun nam uzima veliki deo marketing. Izmisli nam nešto, jer mene su zvali Disney, izmisli nam nešto da možemo da pariramo, da možemo da uzmemo taj deo tržišta natrag. I ja im kreiram Ed Roland, federalni šerif. Izašlo je ukupno 16 džepnih knjiga i mojim odlaskom u Kanadu je prestao. Kad ste došli u Kanadu? 71. Da kažem samo da je gospodin Benedikt najplodniji pisac dijaspore. Napisao je 36 ili 38 romana, tako? Ne računajući ove roto edicije kojima se ne zna broj. I najpoznatiji ste po knjizi Paralelni svet, koja je... Ovo izdanje je 22. 23 izdanje je do sada. O tome ćemo govoriti kasnije, ali vi ste filmski čovjek. I ime Disney ste dobili iz filma, ne iz pisanja. Samo da dodam za knjige. Sa 90 izdanja na 6 jezika u celoj bivšoj Jugoslaviji i 2 miliona čitalaca, još uvek držim 10 godina jugoslovenski rekord. Da. Jednom godišnje vam izlazi i nova knjiga. Pričat ćemo o tim knjigama i žanrovske, kako su određeni, i ko to piše kroz vas. Neko piše kroz vas, tako ste mi jedno rekli. Da se vratimo na film. Vi ste filmski čovjek. Rekli ste mi da je vaš film Graveyard Story, da se tako zove, jedini ušao u... U stogodišnjicu kanadske sineme. Jedini kada je reč o našim ljudima, našeg porekla, jel? Jes. Da. Recite nam prvo o tom filmu, to je poznat film, jel? Kada je bio, kada je napravljen? Film je baziran na jednom od mojih kratkih priča, napisanih za 300 čuda. U toku jedne spisateljske krize, otišao sam na groblje da prošetam, a stanovali smo u soliteru preko puta centralnog groblja. I pošto je tog dana padala kiša, popodne ponovo izašlo sunce i ja naiđem na malu statuu, na malu bistu, devojčica od 5 godina. Sva je bila već osušena od sunca, sem joj se voda zadržala u očnim dupljama. I ona odjedno počne da plače. I to je bilo to. Tako je nastavio. Roman se zvao Detektiv na groblju,
a posle se u Kanadi pretvorio u grejer store. Ali vi ste bili u kinoklubu, da tako, vi ste... Ja sam bio u kinoklubu od 55. godine sa svim onim našim glavnim... Znači tu je bio i Makavejevo, Kokanom, Rakoncem, da. Ja, sa njim. Znači vi ste ta generacija. Ja sam napravio prvi crtani film amaterski u Jugoslaviji. A onda počeo da pravim crtane filmove za televiziju Beograd. Dobro, kako ste došli u Kanadu? Zašto? Kako sam došao? Zašto ste došli u Kanadu? Tamo ste bili na tragu da ostvarite sebe kao umetnika ili ne? Ubedili su me da je jugoslovenski umetnički prostor preskučen za mene. Da sam talentovan, da treba da odem van zemlje, da pokušam. I gde ste otišli? U Hollywood? Otišao sam u Windsor, Ontario. Tamo mi je sestra starovala. I polako preko jednog poznanika iz kinokluba, zvao se Žarko Perak, bio je editor na CBC-u u Torontu. Počeo sam da se interesujem za filmske poslove i od toga svega ništa nije bilo. Morao sam da pribegnem svom, jednom od svojih talenata, grafičkom. Dobro, radili ste niz godina, verovatno i danas, za Lablos. Radio sam 30 godina reklame za Lablos i još uvek radim u 78. Vaš veliki prijatelj je Vlada. Za moje filmove odgovoran je moj prijatelj Lazar Rockwood. Tako ga je krstila moja supruga, jer smo stanovali preko puta Rockwood Mall. Znači, to su sve sada tajne koje saznajete u biografiji dijaspore, kako se ko... Jeste, to je tipičan primer šta mi radim u dijaspori. Ali bih hteo jednu anegdotu da ispričamo koju ste mi pričali pre 15 godina, kada ste crtali tu New Yorku. Crtali smo veliku reklamu na bioskopu. Famous Player distribucije, na najvišem spratu, na visećim skelama. Ja i Lazar. I sišli smo dole za kafu, a menadžer bioskopa je upravo tog popodne. Davao se vaš film. Doneo veliki plakat filma Graveyard Story. Coming soon. I Lazar mu kaže, do you know that this gentleman was writing and directing this film? A menadžer nas pogleda onim modelima prljavima od boja i kaže, you wish. Sve nam je tad bilo jasno u zapadu. Ko si, šta si, kakav si. Sve nam je bilo tog momenta jasno. Mogli smo, da sam mu rekao da sam dobio Nobelovu nagradu, on bi rekao, juviš. Eto tako, isto to. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan familije. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo. Od ove papire još niko nije pobjegao. Sve jedno. Thank you.
Svečano otvaranje 16. Srpskog filmskog festivala održat će se 10. novembra u Regent Theatre na 55 Mount Pleasant Road u Torontu. Za više informacije otiđite na website mimagazin.net. Dobro, znači to je jedna interesantna priča, a da se vratimo u filmu, vi ste znači bili do Hollywooda, ste radili u Hollywoodu? Wally Gentleman, Oscar winning Wally Gentleman for special effects u filmu Odiseja 2001. Pozvao me u Hollywood da napravim prezentaciju za film Zorin, po jednoj knjizi moje, Planeta žena. Bio je opsednut tim zelenim lepoticama i tim svetom van naše sfere. Umjesto toga, Ray Bradbury je snimao film Infinite Horizons i svidjeli su mu se moji crteži i uzeo me da budem art direktor u njegovom filmu. Poklonio mi je na kraju svoju knjigu, posvetio mi svoju knjigu Fahrenheit 400. U Hollywood sam počeo da skupljam potpisane fotose i knjige čuvenih glumaca i ljudi. Sad ih imam un album. To će ostati moji čerci. Dvoje dece imate? Dvoje. Čerku i sina? I oni su nešto umetnosti? Čerka nasledila Chips spisateljski i piše romanse za Avon, knjige iz New Yorka. A sin radi za Cinestars, bioskope, programira njihove projektore i vodi računa o digital projektima. Dobro, ajde da se sada vratimo knjigama. Mislite na paralelni svet? Paralelni svet je poseban, posebno poglavlje vašeg života. On je bio eye-opener u našem narodu posle 50 godina cenzure komunističke. Nije bilo dozvoljeno ništa da se priča ili piše o Bogu i tim stvarima, koji onaj svet, sve je sad and now. I paralelni svet je bio namerno programiran da napravi senzaciju. I napravio je senzaciju. Immediately je bilo štampano 6 izdanja na srpskom. Posle su usledili Hrvati, Slovenci, Makedonci, pa ponovo naši. 22 izdanja... Pa druga i danas izlazi, tako? Sad... Još i dan danas izlazi, jeste. Da, a ona govori o, praktično, o fenomenu izlaska duše iz tela. O mogućnosti postojanja druge dimenzije. Cela ta vaša priča oko pisanja je vezano za vašu suprugu, Katarinu. Jeste. I ona je u stvari osoba koja... Ona je u 30. godini došla u Toronto i udala se za mene. 8 mjeseci kasnije moja majka je umrla. I iste noći ju je praktično za ruku izvela iz tela. I kazala joj je, sad ću nešto ti pokažem, što nisi nikad videla. I tako je počelo. Katarina je do tad potpuno normalna učiteljica, smatrala sebe za normalnu ženu koja sanja kao i svim i druge. Nikad je se slično nešto nije desilo do te noći. Posle toga je počela da izlazi iz tela. Ukupno je izašla 60 i nekoliko puta, spašavala iz donjih levela, iz donjih nivoa pokajnike, bila u paklu 10 puta, uvek s nekim, uvek je neko bio sa njom. I mi smo tražili da nam moja majka ostavi neku potvrdu da žena ne sanja bez veze. I ona joj je jednom rekla, između ostalih zagonetnih poruka. Kad vidiš sliku tvog brata Vlade preko celog neba, seti me se.
To je bilo nepojmljivo. Da je rekla kad vidiš Isusovu sliku preko neba. Mi bi joj poverovali. Ali nismo mogli. Tri godine kasnije, njen brat nam piše, bila mi je ovde Zagrebačka televizija i intervjuisala me u vezi mojih bicikla na akumulatore. Razumete? Njegova se slika pojavila preko celog neba. Dobro, vi ste... Televizijska, right? Da, da. Right? Ali tri godine nam trebalo da to shvatimo. Znali smo da nije sanjala, znali smo da je odlazila u donji svet, u paralelni svet. Bila je samo jednom na višem nivou i zamalo ostala. Rekla je, oprostite mi, plinci, ali da me mama nije odvukla natrag, ja bi ostala. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaš auto kuće. Dođite se upoznamo. Od ove pokere još niko nije pobjegao. Svečano otvaranje 16. Srpskog filmskog festivala održat će se 10. novembra u Regent Theatre na 55 Mount Pleasant Road u Torontu. Za više informacije otiđite na website memagazine.net. Kako ona zna? Zna normalno, kao što vi sad odavde odete kući ili uđete u autobus, tako ona zna. Da li se to i potpuno normalno, ne, to više nisu snovi, to je normalno, taj svet postoji. On je potpuno solidan, ali je na višim frekvencijama, objašnjeno joj je, da egzistiraju na višoj frekvenciji od materijalne. Zato ih mi ne vidimo, mada verovatno neki od njih stoje right here. Dobro, ne znam da li su patli. Pa nemate da se odpustavljaju, ali ne vidimo. Dobro, meni ovo se zvuči interesantno. Ja sam onda samo da dodam sve te njene izlete ubacio u mojih 20 glavnih knjiga. Ona znači vama priča te svoje izlete? Ne, ona mi je sve sadržaje, ja pravim sadržaje. Da? Ubacujem njene događaje, šta sam vidio na novom svetu. Srela je moju majku, mladu, objasnila joj je, ovde stari idu nadole, idu, podmlađuju se. Do 30. a deca rastu do 30. i takvi ostajemo. Forever. U 30. U 30. godinama. Tako ona to vidi, ali to materializovano vidi? Je. Ona recimo nije prepoznala moju majku, bila joj je unbelievable, mlada žena, 30. godina. Dobro, kako da se vratimo knjigama, mada je ovo interesantna tema za celo veče da pričamo. Kako nastaju vaše knjige, kako je vaš umetnički postupak, kako vi pričate priču? Ja sam došao u ovaj svet programiran za pripovedanje, a storyteller. Kombinacija je bila da prestanem sa zabavnim romanima, a počnem nešto ozbiljno.
I Katarina rekla, kako bi bilo da mi probamo ove moje izlete da našem svetu pokušamo da objasnimo da postoji drugi svet. A da li će nam vlasti dozvoliti, nismo sigurni, ali dozvolili su paralelni svet. I posle toga više nisu mogli da zaustave. Svake godine moram da šaljem po jednu knjigu. Ali vi praktično ne živite od toga. Da? Ne, ja ne naplaćujem moje knjige. Ne. Tamo žive silne porodice. Izdavači mi nekad pošalju par stotina evra ili maraka. Hrvati neki jesu, neki nisu, Makedonci nisu. Slovenci jesu, plate mi 100 eura po knjizi, a onda ih prodam na internetu po 35 eura. God bless them. Neka šire Božju reč, ali ja pišem za džabe. Vi smatrate da to što pišete je Božja reč? Da. Ali Bog je... Bog vodi računa o meni. Dobro, recite mi za paralelni svet, kako tumačite da je to i dan danas hit knjiga? Nekoliko, ja imam stotine pisama u albumima od mojih čitalaca. Nekoliko njih je reklo, u paralelnom svetu, iz knjige Paralelni svet, saznali smo sve što smo ikad hteli da znamo, a crkva nije bila u stanju da nam objasni. Zato što se crkva služi starom Biblijom, koju su pisali prastari, jevrejski vidovnjaci i nisu razumeli što su videli. Oni su, na primjer, tank karakterisali kao gvozdenu neman iz čijih čeljusti, koje iz gvozdenih čeljusti bljuje vatru. A to je toliko jasno. Ja sam to objasnio ljudima da je to tank. A šta drugo? Da, ali onda kad jer dragoni, zmajevi ne postoje, niti su ikad postojali, da bome. I zato sam ja to uprostio. Ja sam Bibliju uprostio da narod shvati. A o čemu se radi u Bibliji? I da je to sve tačno. Sve je to istina. A vi ste neka vrsta tvorca religijskog trilera. Kad se tako može nazvati vaš žanr? Da, žanr? Žanr vaših romana, religijskog trilera. Šta je rečeno? Čitaoci su ih pokrstili i moj izdavač kao religiozni trileri. Sve moje knjige su trileri, ali umjesto naših špijuna protiv ruskih špijuna bore se agenti Božji i đavolovi za naše duše. Šta kažete o današnjem svetu? To sve đavola? Ja. Postoji. Ono ga je vidjelo. Kakav je bio susjed? Đavo postoji. Pa, za sad je lep, ima dosta hrane, ali potrebno mu je milioni duša da se održi. Jer kad se odvoji od Boga, đavo je postao smrtan. To smo otkrili. Šta to znači? Zato se trese, zato divljaju njegove horde po čitavom svetu. Skupljaju mu hranu. Kako se on hrani, to nije vidjela. Ali su odlazili u nedogled. Stotine hiljada. Mislite da ovo što se danas u svetu događa, da je to u stvari... To je napisano i u Bibliji, da će pred kraj Bog dozvoliti inkarnaciju đavolovih duša. Šta to znači za svet? Tako što se dešava. Šta to znači za današnji svet? To znači da će uskoro biti kraj čovjeku u ovoj vladavini. Ne sveta. Ne, to ljudi krivo tumače. Šta znači kraj čovjeka? Nešto će nam... Ko će vladati umjesto čovjeka? Nešto će nas zaustaviti. To je nezamislivo. To niko ne zna. Evo, ja sam maštovit pisac, ali ne mogu da zamislim šta će se desiti, ali nešto će nas zaustaviti, jer otrovali smo i atmosferu, i zemlju, i sebe, i čovjek više, izgubili smo svrhu života. Postali smo
biološki roboti koji trče sumanuto okolo, da gazdi naprave pare, pa onda on njim da neki mali čekčić. I tako. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo. Od ove pokere još niko nije pobjegao. Svečano otvaranje 16. Srpskog filmskog festivala održat će se 10. novembra u Regent Theatre na 55 Mount Pleasant Road u Torontu. Za više informacije otiđite na website memagazine.net. Dragi gledalci, došli smo i do samog kraja naše današnje emisije. Za sve sugestije, informacije i mogućnosti reklamiranja možete nas potražiti na našem websiteu srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić, hvala vam na pažnji i doviđenja. Kako vi vidite budućnost sveta? Tako ja vidim kapitalizam. A dobro, mi smo kapitalizam. A budućnost ne vidim, ona ne postoji. U to sam siguran. Šta postoji onda? To ćemo da vidimo. Mislite neka kataklizma? Doći će do neke velike promjene. Energetske možda? Ne vjerujem da će doći do kataklizma, ja. Nemam taj... Dobro, šta je tema vašeg novog romana? Zadnji je bio Grešnica u raju. Šta priča tako? Šta je tema? Ba, to je komplikovano. To su trileri, to vam ja ne mogu ispričati, tek tako. Šta je, kako je to? Pa, šta je recimo za pravednog čoveka pakao, to je za grešnog čoveka raj. Onda, Utopija je bila pre toga, više se ne mogu naći na tržištu, on ima svega 1000, on svega 1000 knjiga. Štampa i to je razgrabljeno, ljudi traže. Dobro, slobo banali da može neko da kupi ili da pokloni? Može. Može. Ako neko želi, imamo tri knjige, znači. Ima jedna kod mene, ali se moraju... Samo za poštarinu $20. Toliko košta poštarina. Dobro, šta je sledeći roman? Nažalost, to su sve. Nema viškova. Sledeći je upravo završen, zove se Glasnica i to je kraj. Ako vas interesuje šta dolazi, to je kraj. Kraj čega? Lazan se smeje, njega sam zabavljao na skelama 15 godina sa mojim knjigama. On ih ne čita vaše knjige. Sve je znao na pamet, on ih ne čita uopšte. Dobro, da li vi nešto čitate? Ajde pre nego što mi kažete šta je tema kraja. Da, u Utopiji je pred kraj sveta, to je to. Bog odvojio japansku naučnicu i engleskog naučnika da pređu na jednu planetu gde je čovek u razvoju, kao što smo mi bili posle neandertalca. Posle. I pitanje je da li će oni još više da se obogate duhovno ili će postati faraoni novog sveta.
Dobro, ona se je spasla, a on je ostao faraon. Da, da, da. Muškarac, šta da vam kažem? A interesantno, kako ste vi upoznali svoju ženu, možete to da nam ispričate? Ta ljubavna priča. Kako sam je upoznao? Nisam je uopšte upoznao. Kako ste se rešili? Upoznao ju je moj ujak. Znači, ona je poslata poštom kod vas. Moj ujak je bio mehaničar u hrvatskom malom mestu u Ludbregu i... Vi ste iz tih krajeva, tako? I njen tata je takođe bio mehaničar i žalio mu se. Imam 30 godina najmlađu ćerku, odbija momke, odbija prosce, odbija provodađije. Šta joj je? Dok, šta čekam? I moj ujak kaže, pa imam i ja jednog problematičnog, već se dva put ženio po par meseci. A to je požidar? To je mi. Mama ga ženila i žene bežale. Jer ja sam bio od 15. godine, veram, devojčić nova. I čekao sam je. Moja majka to nije mogla da shvati. To postoji. Da, tako nešto postoji. I dve su pobegle, ja ostao. I dalje, sam. Moj ujak kaže, pa pitanje je da li bi se dopisala sa Benediktom, sa Boškom iz Kanade. I njen otac kaže, ne verujem, on sve jedno se u auto otišao u neko selo Zagorsko gde ona bila učiteljica. Kaže, hoću, neka piše. Momentalno. Ja sam je kasnije pitao, jesi ti znala? Nisam. Nisam, naprosto čeka, znala sam da nešto čekam i onda sam osetila, to je taj, to je to. I za 3 meseca izmenjali smo 72 pisma. By the way, da nije postao internet. Tako, piscu nije bilo teško da zavede učiteljicu. Ne, već moje drugo pismo počinje sa ti si, nema sumnje. I... Gotovo? Gotovo. Znači... Eto sad ste... znate i tu tajnu. Da, da ste veliki psiholog i poznavalac žena. Da? Izašla je u Srbiji moja autobiografija pod nazivom Zvali su me Dizni i u njoj je sve. I zabavno i možemo ljudima da damo tu knjigu PDF? Ja, poslao sam vam da, ja, ime. Da, ja imam to, da. Imam, ako nekog interesuje, može da mi da im damo to? Ja sumnjam da toga više ima, ali na ime... Ne, PDF. Ime ne smem da dajem zbog izdavača. A, okay. Vam sam dao. A, okej, okay, dobro. Vi ste povlašćena. Dobro, hvala. Osoba. Hvala. Divna vam je priča, tako, i to je sada velika, kako se kaže to, ljubav među vama, životna, vi ste životni saputnici. Katarina i vi? Da, to je bila ljubav na prvi pogled i to je bila devojka iz Nova. Bila je. Ljubav na drugo pismo. Kako danas vi funkcionišete, imate odraslu decu, vi pišete svaki dan, kako vam izgleda... Ja odem u bioskop kod sina. Da. I sednem u tamo ima box office koji niko ne služi sa njime. I tamo imam kompjuter i ove zadnje 3 knjige sam napisao u Sinestar bioskopu, potpuno, kompletno. Ništa kod kuće. Na kraju ih Katarina, naročito grešnicu raju, jer se opisuju detalji i geografija onog sveta. I ona je jako odgovorna. I kaže, čekaj, crvenu luku. O, nije tako bilo, nego je bilo ovako. Ona samo popravi te detalje. Vanzemaljske te, ono strane. Znači, kako vam izgleda radni dan? Dobro, vi ste penzioner, ali radite... Ne, ja ne sedim. Ja sam stalno u pokretu. Kako vam izgleda, kako ste rečili? Ako ne pišem knjige, ja otrčim do Lablosa da vidim šta im treba za novi stol. Zovem instalatere, zovem sajn kompanije, organizujem sve. Gde idemo? Idemo u Midland. Ja idem u Midland.
Katarina mi je kad pravi društvo, odemo, izmerimo stor, vratimo se kući i tako. Popodne, uveče, idemo u bioskop sa sinom. A kako pišete? Da li pišete lako ili se mučite da pišete? Bez problema pišem, mada nekad kad pročitam svoju knjigu, pitam se, ko je ja sam ovo napisao. Ali sam pametan. Ovdje ne vodim na tamak led, da priznam da mi neko šapće priče, ne šapće mi, poslao me s programom, ja znam. To je Božji dar, ona kaže, a Božji dar nije za prodaju. I zato pišem džabe. Hvala vam. Hvala vam što ste bili došli. Mi nagazimo biografiju Jasna. Hvala vama.